Videla sam knjigu još pre nekoliko dana i htela sam da je pročitam i došla sam na bazen i videla sam je u biblioteci i htela sam ovde da je pročitam, pošto volim da čitam na bazenu. Ovom prilikom smo hteli da ulepšamo boravak na bazenu posetiocima i ujedno da pokažemo naš fond. Kod odabira knjiga koje su ovde izložene imali smo u vidu i korisnike koji dolaze ovde i praksu iz prošlih godina i ono što se najviše čitalo, to smo gledali ranijih godina, to smo gledali i ove godine da uvrstimo. To je Coelho, Mojsilović, zatim za decu stripovi, zabavnici, dečija literatura, popularna psihologija. Obično kada izložeš šta već kad se otvori, obilazim. Šta volite da čitate? Pa uglavnom trilere. Dosta ljudi čitaju knjige i baš uživaju u tome, vidi se. Imamo iskustvo iz biblioteke, redovni su čitaoci i ovde je bio takav slučaj i mi se nadamo da će i ove godine biti tako.